Sì, la para e... va. Djedo mi je ja pucanje taki je bio nevjerovatno ono limna ono šupi. Meni je kroz veta nešto prošao neki zvuk. Kako sam pogledala, Miroslav je stajao i Miroslav pada. Tako, ta žena isto iz Požege, ne znam je ime, znači. I ona je pada, tako, i ona, ta Krstić mala Mika, Suzanina čerka, ta mala što tiša sa ocem, pada ona, pada Čedo, taj otac, pored Miroslava, to je haos bio. Ja sam ušla dole u onu šupicu i stala sam ovako, Miroslav je tako seo, ne slonio se ovako glavom, ta žena pored njega. Ja uopšte ne znam šta se desilo u sekundi. Znači, meni se samo zatveturalo u glavi i ja hoću da padnem. Ja, šta je ovo, otkud ovo staklo? Samo sam to uspjela da kažem.